Više da objasni mi oni da si ti zaštitio Eliti 100 puta. Da sam je zaštitio. Da. Stalno govoriš, ajde Marko, reci koliko sam puta zaštitio. Ne znam, to smo pričali, nemam pojma. Realno. Pa realno sam je zaštitio milion puta. Ne, realno, svaki put, mamice, mamice, ajde, bukvalno ga tako doživljam u nekim situacijama. Vidim Marka, odmah dobije potrebu za histerijom nekom. Ja sam se sinoć u jednom momentu čak nasmejala, kako je video Marka, kao da je video ne znam šta, počeo da histeriše, do tad najnormalnije, mislim, bio je ljut, ali ništa, odjedno Marko, aj sad se izjeda Marko, počeo da urliče po kući, kao da je video ne znam ko. Ovako ti je skočilo malo čas kad sam ja pričala da je prisilno sa... Pa zato što sam mora da se oblaki šta, Marko, i šta je igru sa vama svima? Ma to sam rekla, sinoć, što nije skočilo ovako? Miljana sramte bilo, treba šta da se oblati, čuti bre. Ne, ne, što nije skočilo... Ne, ne, što nije skočilo ovako kada sam ja pričala da je prisilno, da bi se diskvalifikovao, da kažem, molim, sramte bilo Miljana, ja njega volim. I te kako bi skočila kad bih mogla da kažem da je kloša? Ma mora sadašnji dečko da se... Mora sadašnji dečko da se oblati, čeka što ti... Meni ovo nije plaćenje, meni ovo simpatično, meni ovo bio na jučera. Meni isto nije plaćenje, apsolutno. Može kad ona završi. Meni ovo bilo smešno. Pa što, nisi ustala da mi kažeš, ja njega volim. Miljana, ko si sad... Sačekaj, Miljana! Sačekaj! Čekaj, Miljana! I te kako bi ustala i reagovala. Tako je. Ti, on tebi govori, Marko će ti objasniti koliko sam te puta zaštitio. Marko će ti objasniti koliko sam puta, 100 puta sam te zaštitio. Citiram, ša? Šta tu ima Marko da objašava? Jo, ma ja ne znam kao, ja stvarno ne znam što se Marka tiče, on pretvara. Meni je bilo žao. Nije Marko tema, nego on traži u Marku... Koliko puta on mrda drma Marka iz kreveta, zbog gluposti. Ustaj Marko, a! Nije se ništa desilo. A glupo je. Bez veze. Ma bez veze, ne treba mu to. Naravno da je blam. Njemu je Marko desna ruka, ja ne znam. Ja neko vode kad je teško. Ne znam šta da kažem. Takav je njihov odnos, šta ja tu mogu da se mešam, ali... Mislim, rekao mi više puta... Kako ti napolje funkcioniš? Zove Marka. Čekaj, dobro, znam da ga zove. Ne zovem stalo Marka. Pa ja sam tu da... Moguće šta da ti imaš toliko godina, takvu karijeru, život, iskustvo. Ja sam ga spasio. Ti trebaš da ti neko potvrdi. Bori se sam za svoj život. Pa ja se borim ovde sa... Ti stalo Marko, Marko, Marko. Ja se borim... Marko, čuješ, Marko, vidiš, ja pričam. Evo, vidim. Mare, slušaj, slušaj. Ja se borim ovde ovako. Sa čekajte. Pa nije jedini, ja da vam kažem, od 99%. Ali ovde je jedini ko to stalo govori. Pa ne govori, oni ostali isto, samo ne tako javno. Da. Ja se borim ovde sa gledalcima. Ja misličih, ja znam. Ujedno sa gledalcima. Tiše, ljudi. Pod ruku moja devojka staje na stranu svakog kad treba da se kaže loše o meni. Ja sam navikao na to. Pa šta je loše što... Malo pre se slažem sa Miljanom za ono da na nešto uopšte ne reaguje, a kad treba... Ja sam odgovarala ovde pored. A kada treba bilo šta loše da se kaže za ša, u bilo kom trenutku da se odbrane na neki način, ok, ovo nije ništa ružno. Marko mi je prijatelj, Marko mi kaže dobro i loše, čak i meni i njoj, tako da podjednako ništa nije ni na moje ni na njenoj strani, nešto preterano, ali Marko je neko s kim mogu da popričam i kome mogu da otvorim dušu, šta god, da li je reality, da li smo van reality, a šta god. Tako da ja ću uvek pričati sa Markom. Ne bi vi imali pojma što se radi ti udešava 90% stvari da nije Marko. Kad Marko bude jednom ugasio telefon na 15 dana, šta ćeš ti da radiš bez Marka? Miona! Hoćeš me napoli tako zimkati? Rekla mi ovo Miona. Zvao ga je za vanju, znam ja. Ne, ovo postoje jezivo da jebote, ja ne mogu da dovršim rečenicu da toliko pametnih glava uskače takve gluposti. Ja ne li nojno, zato imaju takve krete. Čim ima problem, odnos zove mator, tebe jadno. Bate, o, bate. Nekad ste u vezi, kad imate problem, on ne zove, on rešava. Ja ne mogu da dovršim moju rečenicu. Ja kapiram vaše upadice i vaše fore. Ti možeš, ti si u realitiju i zbori se za reč. Vaše godine fore i rečenice. A ja nisam gospodin, ja ne umem da se borim. Ja ovaj... Evo, sada ja da kažem, jel hoćete opet neku gotivnu šalu? Ajde, gotivnu šala. Budi malo gotivan. Što se tiče, ja sam uvek gotivan, verujem. Vidjet ćeš napoli. Znači, ti ćeš, tebi je to sasvim normalno. Ne, Marka ne zovem non stop, zovem ga baš u teškim momentima, ono... Čekajte, ljudi! Nije neko ko me šaljem non stop poruke, zivkam ga i to. To su retki momenti kad mu se baš poželim. Retki momenti... A on je, znači, može da posvedoči koliko si puta zaštitio Mijonu.
Pa ne treba bilo ko da svedoči. A to si tražio? Glupo je bilo ko da svedoči. Ja znam, ako se vidi, vidi se, ako se ne vidi, ne vidi se. Mene ne zanima, bitno je da ja znam, ja opet to kažem. Više da se pravdam, da namećem nešto, ne želim. Svakako šta god rekao, šta god uradio je neispravno. Šta god uradio, šta god gledalci ostavili pitanje, moja devojka će skočiti zajedno sa njima. Tako da nema šta da se pravdam. Marko je neko kog mnogo volim i kog smatram prijateljem. Ok, pitanje za Maju.